Gospodin Živković, ja sam možda preuranio, ali sam prošle najavi utakmice rekao da je finiš počeo 10 kola pre kraja, a kad čovjek malo pogleda detaljnije sve ono što se događa, čini mi se da će biti tako. Finiš je počeo na samom startu prvenstva, što se tiče ekipa koja hoće da jure to prvo mesto. I vidite, sami svjedoci ste da je svaki bod strašno dragocen i strašno bitan. Ne znam, što se tiče ovih zadnjih utakmica, očekivao sam, pravo da vam kažem, da mi budemo trenutno lideri. Ovako, malo sam razočaran što nismo usamljeni na vrhu gore, ali Bože moj, takav je fudbal i naši protivnici imaju kvalitetne ekipe, tako da su onako prolazili dosta teška gostovanja. Šta da radimo, borit ćemo se do kraja sa njima. Pa. Gledali smo zajedno utakmicu u Sinđelić i Tabane i nekako utisak svih tamo je da je Sinđelić treba da dobije meč. Da su gosti imali šut i po i dobili, osvojili bodove, ali čini se da je fudbal zbog toga takva igra. Znate kako, ja sam trener Radničkog iz Pirota i stvarno bih bilo nekorektno prema kolegama iz Sinđelića i iz Tabana da sad ja ocenjujem njihovu igru. Ja sam vidio što sam trebao da vidim što nas zanima, stručni štab Radničkog iz Pirota. Ja sam to rekao apropo toga da je trebalo da budete sami na vrhu. Da, sad, ono što sam vidio po prikazanju igre, apsolutno Sinđelić zaslužio tu neki bod, svakako, ali Bože moj, zato je fudbal tako zanimljiv. Mi ipak se okrećemo i gledamo samo nas. Ja volim ovako kad dođem i osetim tu atmosferu u oči utakmice i onda je nekako raspoloženje konkretno. Ovo što sam video, deluje mi da je sve u redu i da će Radnički sutra potpuno spreman izaći na Megdan. Ja sam u to siguran, mi sa odnosom i pristupom trenizima i igri nemamo problema od samog početka ovde, od našeg zajedničkog rada, tako da isto tako očekujem i na sutrašnjoj utakmici. Da se ogradim, svakako možda se desi slab dan kod igrača, ne zato što ne žele pobedu ili ne žele da se bore, nego jednostavno najđe poneka slab dan. Iskreno želim da se to ne desi sutra. Recite mi, ne vidim samo Darka Vasića, svi ostali su ovde. Da, imamo samo parne kartone kod Nece Petrova, vidjet ćemo, još nismo rešili da li će da fuzira sutra ili na sledećoj, a Darko Vasić je već 4-5 dana van stroja zbog bolesti gnojne angine. Svi ostali mogu da igraju? Svi su spremni, bez povreda i nadam se vrlo sveži i orni za novu pobedu. Kakve su povratne informacije? Moravac je neugodan rival, bivši prvoligaš. Ovako, normalno da se, kao što se oni informišu o nama, tako se mi informišemo i o protivnicima i normalno pripremamo se za najmanje moguće iznenađenje, ali tako da znam, se ne dešavaju iznenađenja. Tako da, što se tiče sutrašnje utakmice, mi imamo neke informacije iz njihovog tabora da oni dolaze za njih na meč sezone. Što je po meni onako malo drago s jedne strane, zato što smo to uspeli da nametnemo svima u ligi, da protiv nas igraju onako mečeve sezone. S druge strane je to i otežavajuća okolnost, ali ipak treba da pružimo onako maksimum naš, da bi uspeli da dobijemo, po meni, onako dosta kvalitetnu ekipu Moravca. Imate nedelja, sreda, nedelja, možda je srećna okolnost, kako sam ja napisao, da ste igrali lagano u Boru, što je bilo dovoljno osvojite bodove, imate sad Mrštane, pa onda putujete neugodan teren, više neugodan rival, takođe protiv Jedinstva u Bošnjacu. Pripremu za ovu utakmicu sutra što smo počeli još juče, kad smo uradili analizu zadnje utakmice protiv Bora i odmah se prebacili na sledeću utakmicu, jer je raspored zgusnut i tera nas na tako nešto. I u jučerašnjoj analizi sam momcima rekao da sve ove utakmice, pogotovo sutrašnja, je priprema. Bor je bila priprema za ovu protiv Mrštana, a Mrštane utakmica će biti priprema za taj ciklus koji nam nadolazi, izuzetno težak ciklus koji može da reši, može i ne mora da reši normalno celo prvenstvo, a to je protiv Bošnjaca, gde je izuzetno neprijatan protivnik za nas, pre svega zbog izuzetno loših uslova terena, a posle toga odmah dočekujemo Temniću u derbiju i putujemo vrlo kvalitetnoj ekipi Radana, tako da želim da moji momci sutra odrade kvalitetnu pripremu, a to znači kroz bodove i kvalitetnu igru, da se pripremimo za te tri utakmice.